Bitno je da se ne zakasni, jer svakim danom dolazi do određenih gubitaka. Zdravo, nalazimo se u Novom Kneževcu, na parceli LoginEKO, a današnja tema koju ćemo obraditi će biti žetva graška sorte NS Mraz. Ove sezone u LoginEKO grašak smo zasnovali na 640 hektara. Konkretno, ova parcela je 47. Šta smo to radili da bi postigli kvalitet zrna, ovakav kvalitet zrna? Ja bih se vratio na sam početak, na predsetvenu pripremu kvalitetnu, na setvu u optimalnom roku. Konkretno na ovoj parceli smo setvu uradili 18. oktobra i nakon toga grašak je nikao ujednačeno, ušao je u zimu dovoljno razvijen, bez neke opasnosti od izmrzavanja u smislu ako uđe sa razvijenijom lisnom masom. A onda sa proleća, kada je krenuo u intenzivni porast, vrlo brzo je zatvorio zemljište, samim tim je jak kompetitor korovima i došli smo do toga da imamo ovako kvalitetnu žetvu. Izazov koji nam eventualno može biti u žetvi, što ovde nije slučaj i drago nam je zbog toga, je eventualno neko poleganje graška. Kako određujemo moment početka žetve? Pre svega, vizuelno. Vidite da ovaj grašak ima zlatnu boju. Druga stvar, uzmemo mahunu, otvorimo je, stisnemo zrno, čak ga i probamo. A na kraju krajeva, samo vam je dovoljno da uđete u grašak i da čujete kako on šušti. To je znak da možemo početi sa žetvom. Bitno je da se ne zakasni, jer svakim danom dolazi do određenih gubitaka u vidu osipanja, mahune se otvaraju i na kraju krajeva može doći do neke kiše pa da se taj grašak slepi, polegne, i da vam to oteža žetvu i da izgubite deo prinosa. Kako smo mi odredili moment početka žetve? Tako što smo par dana ranije uzeli uzorak, izvršili zrno i izmerili ga na našem vlagomeru. Trenutno na ovom polju rade 3 kombajna, a Milorad će nam reći nešto više o tome. Milorade! Pozdrav, Bojene. Jel možeš ti nama malo više da kažeš o našim kombajnima, o tome kako ih podešavamo i na kraju krajeva kako mi obavljamo žetvu? Pa mogu da kažem da imamo na ovoj našoj, sa trenutno današnjoj žetvi graška, imamo 2 Lexiona 760 hibridi sa rotorima i imamo jednog 6800 koji je kombajn sa slamotresima. Što se tiče nekih podešavanja kombajna za žetvu graška, na šta obraćamo pažnju? Što se tiče podešavanja, moramo da vidimo zrelost graška, da bi mogli da naštelujemo bubanj lepo, da ne bi polomili zrno i ne bi smrskali. Što se tiče sita, isto otvaramo zbog čistoće, zatvaramo sve u zavisnosti kakav je isto vlaga samog graška. I što se tiče vetra, isto mogu da kažem, grašak je dosta težak, ima dosta dobar hektolitar i vetar može se pojačati da što čistije bude zrno. Šta ima naš kombajn, recimo, što je specifičnost, a da možda drugi nemaju? Pa, na primer, ova dva Lexiona 760, što sam rekao, i na početku su sa rotorima, a drugi, na primer, imaju slamotrese. To su, kažemo, hibridni kombajni. Sva tri kombajna imaju i Seed Terminatore. Mogu jako lepo da nam korove koji nam odu preko sita i idu napolje, da izađu, kažem, iz kombajna, idu u Seed Terminatore na velike obrtaje, Seed Terminator drobi i melje nam sam korov. Ne ostavlja ga na njivi, faktički ne sejemo korov. I što nama jako mnogo znači, da nam ne bi ostajao za sledeću godinu, zato što ne prskamo i ne koristimo nikakve hemije. Ali Seed Terminator ima malo i neke... Seed Terminator je jako dobra stvar za našu organsku proizvodnju, ali može za kombajne da bude malo i teži, zato što je ovi kombajni bi trebali da rade od 30 do 35 hektara na dan bez problema,
ali mi ne možemo da radimo toliko zato što Seed Terminator sam po sebi opterećuje kombajne. Ograničava brzinu. Ograničava brzinu. Naprimer, grašak kao grašak je dosta suv. Mogli bi da vozimo 7-8 na sat bez problema, ali mi ne možemo od 4,5 do 5-5,5 na sat, to je maksimalno naše kretanje. I toliko, tako nam je i učinak u danu. Dobro, na kraju krajeva hoćemo da sačuvamo što je više moguće prinosa. Normalno. Ništa, Milorade, hvala ti. Ti se možeš vratiti u svoju mašinu i nastaviti sa žetvom. Hvala ti. Milorad vam je malo pre pomenuo neka od podešavanja. Šta bih ja tu eventualno mogao da dodam je da svaki naš kombajn ima predefinisana podešavanja za žetvu pojedinih kultura. To se znači radi automatski. Međutim, tu su ipak potrebna naša fina podešavanja, pogotovo što je ovaj organska proizvodnja u pitanju. I zašto fina? Jer mi deo naše robe ostavljamo za sobstveno seme. Tako da i ovaj grašak ćemo mi gledati da sačuvamo i odvojimo neki deo za jesenju setvu. Tako da je jako bitno da se potrudimo u žetvi da imamo što manje loma. Neki regulatorni zakoni po pitanju vlastitog semena, mi svakako prijavljujemo to sertifikacionoj kući koja nas kontroliše. Znači, potrebno je da prijavimo količinu, sortu i na koje će parcele doći ta količina semena. Pominjali smo vlagu zrna u žetvi, jako bitna stvar, jer jednostavno da znamo gde robu šaljemo, da li je ona odmah za skladištenje, za silos ili eventualno će ići na neko dosušivanje. Šta je još neka specifičnost kod nas, na ovom polju konkretno nije, pošto je celo polje organik, međutim imamo polja i sa rizičnim zonama, gde jedan deo našeg useva ipak nema organski status, zato što je to rizična zona, uglavnom je to do komšije, mi to ostavimo kako bi se osigurali u slučaju da je bilo nekih driftova od prskanja ili bilo kakvih drugih kontaminacija. Tako da u tim slučajevima robu žanjemo odvojeno. Znači uvek prvo skidamo organski deo parcele, a zatim na kraju skinemo i risk zone i nakon toga očistimo našu opremu i napravimo zapisnik o čišćenju kako bi sve bilo po PES-u. Evo nas, tu smo u Lexionu 6800 sa Robikom. On je sve ispodešavao, tako da meni nije ostalo puno nešto da menjam. Zadovoljni smo sa čistoćom zrna, zadovoljni smo sa time što nemamo loma, tako da moći ćemo ovo seme da iskoristimo za sobstveno, za jesenju setvu, tako da vlaga je između 12 i 13%. Može da se kaže da su uslovi savršeni za žetvu, tako da čekamo da završimo parcelu kako bi saznali prosečan prinos. Evo, tu sedimo u 6800 Lexiona. Ovaj kombaj ima razlike od onog dve, što ovde su malo drugčije podešavanje. Ovo je sa slamotresom, tako da može malo brže i da se kreće. Sad idemo 6,5 na sat. Znači, izaberemo grašak kao kulturu i onda automatski podešavanje, a moramo mi korigovati malo korpu da zatvorimo obrtaj bubnja. Sito je sad kod mene automatski, znači vetar je 1360 obrtaj u minutu, a gornji sito je 18, donje je 8 i to je to. Što se tiče hedera, ovaj Lexion 6800 ima Convio Flex header od 7,70 zahvata. Razlika od Max Flex hedera je ovo što ima gumeni traku i produženo, nije tako kratak. Prednost ovog hedera što ima manje osipanje. Što se tiče usitnjavanja žetvenih ostataka, kao što možete videti za mene, mi ne ostavljamo slamu, nego sve žetvene ostatke u potpunosti usitnjavamo. Znači,
upaljena je sečka na kombajnu i kasnije ih obradom unosimo. Zašto je to važno? Zato što svu organsku materiju mi vraćamo u zemljište. Sve pretovare iz kombajna u prikolice vršimo direktno na polju. Tu nam je posao olakšan zahvaljujući našem farming softveru, odnosno aplikaciji gde se svaki pretovar evidentira. Zatim, kada se te transportne prikolice napune, mi ih na putem aplikacije otpremamo do naših skladišta. Naprimer, ako šaljemo robu na silos, u ovom slučaju grašak organski koji šaljemo na silos, mi unapred upišemo sve podatke i kolege sa silosa već znaju šta im to dolazi i šta mogu da očekuju. Za pretovare na njivama koristimo i naše pretovarne prikolice, ali sada u slučaju žetve graška smo je izbacili. Zašto? Iz jednog prostog razloga. Želimo da izbegnemo tu dodatnu manipulaciju sa zrnom graška, jer opšte je poznato da kroz taj pužni transporter kroz koji bi pretovarna prikolica dopremila zrno u transportnu prikolicu ili eventualno u kamion, došlo bi još do dodatnog oštećenja samog zrna. Pošto deo graška ostavljamo za sopstveno seme, ne želimo da do tog loma dođe, isto tako tom dodatnom manipulacijom i lupanjem seme glubina klijavosti, tako da smo iz tog razloga u žetvi graška pretovarnu prikolicu izbacili. Ostanite sa nama, a mi se vidimo na žetvi ovsa.